Ovaj mi ispremješto stvari, Dejan. Gurno mi moj džak dole među obuču. Svoje kao rasporedio tamo. Ja pitam šta se to radio? Pa kao trebalo bi nešto, kao ne znam nješta. Ja gore se popel da uzmem nešto od hrane, ono ostalo samo brašno i nešto. Ja kažem, šta je ovo, gdje je hrana? Šta smo, neće niko jesti moju hranu, našu hranu, možeš samo ti. Dala si moje paprike, kao meni nisu ostalo ni jedno. Ja kažem, paprike krenule da trule, usmrdile se. Eto, pitaj materu, nisu bile su nove kao. Meni je dao džak da proberam šta ima od povrća, bilo onako oće, sve bilo trulo, sve. Sve sam bacila jabuke. Aj, majko moja. Ostaću najugroženiji slučaj za druge pet. Nećeš, hvala.